kažu da će Srbija biti uspešna i bogata, samo treba da se odrekne Kosova. Čak i ako bude bogata i uspešna, to neće biti prava Srbija. Srbije nema bez Kosova, kao što čoveka nema bez običaja, niti ploda bez korena. Kažu, nema nam napretka bez Evropske unije. Pa kakve Evropske unije? Pa danas vidimo da su jedine zemlje koje napreduju i koje imaju progres i prosperitet naši tradicionalni vekovni prijatelji, pre svih naravno Rusija, a njihova tržišta su najveći potencijal za naše izvoznike. Kao i u životu i u politici se treba držati svoje braće i svojih prijatelja. Ima li koga u ostalom ko nas više voli od Rusa? Nema. Kažu, naša crkva je nosilac mračnih ideja. A mi kažemo da je naša crkva oduvek bila svetionik. Pod kupolom naše crkve smo se okupili, ispod skuta naše crkve smo se oduhovili i sazreli kao narod. Crkva je ta koja nas je spasla i kada su nas vekovima proganjali sa naših ognjišta. Smeta im crkva. Kažu, važno je da uskladimo obrazovanje sa bolonjskim procesom. A vidimo sve više dece i škola izlazi sa sve manje znanja, a sve više narkotika. Marihuanu, ekstazi, LSD, lepak duvaju na ulici. O čemu govorimo? O kom obrazovanju govorimo kada vidimo da omladina zatupljenih mozgova, kada nemaju osjećaj za pravoslavlje, za tradicionalizam, za Srbiju i srpstvo? Zapadne vrednosti, koja se muzika sluša, koji se filmovi gledaju? Naše jedinstveno i naše prelepo pismo, naša ćirilica, sve se više izbegava, svi pišu latinicom, natpisi na ulici latinični, titlovi latinični, firme i slogani latinični, gde god se okreneš latinica. A ima li lepšeg pisma od naše ćirilice? Č, Č, Đ. Kažu, treba da se borimo za ljudska prava. Odlično, poštujemo. A pritom misle na ljudska prava onih što šetaju, seksualno devijantni. Mi sa ovoga mesta, po ko zna koji put poručujemo, da je kucno čas da se borimo za ljudska prava nas, porodičnih ljudi. Bez zdrave porodice nema zdravog društva i nema zdrave države. Ja imam 4 dece, a Ljubica, evo, čeka i 5. Hvala. Valjda će biti sin, konačno. Kažu, treba da preorijentišemo proizvodnju ka novim tehnologijama i uslugama. Ali mi kažemo da je to put u sigurnu propast. Ostavimo tehnologije onima koji ih tradicionalno primenjuju, a mi se vratimo onome što znamo i umemo. Zemlji, poljoprivredi, stočarstvu, svinji. Ovo je naša zemlja i ne damo je nikome. Srbija Srbima, Srbija iznad svega.